Dobar dan, iako jutra sve više liče na jesenje, leto se ne predaje. Posle svih ovih žarkih dana potvrdilo se još jednom da je septembar najlepši letnji mesec. Najlepši, a za one koji su krenuli u prvi razred i nezaboravan. A evo zašto će baš ovu generaciju prvaka u jednoj beogradskoj osnovnoj školi pamtiti kao posebno. Je oko 13 časova nožem izboden beskućnik, star oko 55 godina. Kako nezvanično saznajemo, njegov poznanik video je jednu osobu kako trči prema Bajlonijevoj pijaci. Nije mu bilo pomoći, smrt na licu mesta konstatovala je hitna pomoć. Policija je na informativni razgovor privela najmanje 10 osoba koje se okupljaju u tom delu grada. I danas je bilo kašnjenja i čekanja na beogradskom aerodromu. Juče su putnici na aerodromu u Tiftu čekali više sati na JAT-ov avion zbog, kako je navedeno, tehničkih problema. Na telefonskoj vezi je Srđan Mišković, direktor JAT tehnike. Dobar dan. Roditeljima i deci pa budu zadržano odeljenje sa manjim brojem učenika. Ja ću da vas pitam, postavit ćemo jedno pitanje o još jednom spajanju, ali malo drugačijem. Kažu, od ponedeljka osnovci škole Đuro Strugar na Novom Beogradu u istoj zgradi sa srednjoškolcima Politehničke akademije. Da li? Kako vi gledate na to? Je li to uobičajeno? Kaže, bit će razdvojeni paravanom, koliko sam ja shvatila. Učenici Politehničke akademije već više godina gostuju u školi Đuro Strugar jer objektivno imaju problem sa prostorom. Posle požara u Novosadskoj diskoteci pre 5 meseci u kome su nastradali mladi ljudi i vanredne kontrole protiv požarne zaštite, utvrđeni su brojni propusti. Podaci inspektora kažu i ovo. Od 1300 kontrola koje Sektor za vanredne situacije MUP-a Srbije obavio u Beogradu, u svakom petom slučaju izrečena je neka zabrana. I nisu samo putevi za evakuaciju problema. Zbog rušenja starog mosta na Topčiderskoj reci Tobogan, preko kog se iz centra grada ide ka Banovom brdu, biće potpuno zatvoren za saobraćaj od sutra u 22 sata do ponedeljka u 4 sata ujutru. Automobili će posle sajma da se prestrojavaju u suprotan smer, to jest ići će ispod nadvožnjaka, dok će se sa druge strane u grad stizati preko hipodromske petlje. Slede Beogradske vesti. Slušajte sledeću priču. O njima smo govorili više puta u emisijama Beogradske hronike. Oni su junaci mnogih misterioznih priča i filmova i simboli noći. Naša ekipa danas na misterioznom zadatku. Ostanite uz RTS, sutra vas čeka Rada, vidimo se utorak, doviđenja.